Poslednje analize pokazale su da je voda na Đetinji ispravna i da je dozvoljeno kupanje i rekreacija. Đetinje na profilu gradske plaže pripada vodotoku treće klase, odnosno vodotoku umerenog ekološkog statusa. Ne bi se kupao. Zbog čega? Pa ladna voda i prljava je, znači. Da li biste se vi kupali? Pa ne znam, verovatno da. Na bioski, tamo je čista voda, tamo bi se kupao u svako doba. Da je lepo vreme, ja bih se sigurno kupao jer sam veliki fan plaže i smatram da je ovo jedini pravi sportski objekat u gradu koju još uvek Užičani nisu prepoznali. Oni treba da dođu, ako se ne kupaju, da uživaju u ovoj reci i ovoj prirodi. Da li se vi inače kupate, leti ovde? Pa nisam u zadnje vreme, nekad da, ali ovde u zadnje vreme nisam. Ima li ribe, kako ide pecati? Ima ribe, evo pogledajte. Pokaži vam. Ono što je najvažnije jeste da je voda sada ispravna za kupanje, a ukoliko ste od onih manje hrabrih ili ne volite hladnu vodu Đetinje, na raspolaganju vam je gradski bazen, pa ostaje na vama da sami odlučite na koji način ćete se rashladiti tokom leta.